Večeras slušate Radio teatar. Rex Stout. Zlatni pauci. Vidiš, Arči, dragi moj, svake godine, početkom maja, seljak iz Brustera ustreli 18 do 20 čvoraka, stavlja ih u torbu i donosi u New York. Zna se da moraju biti dostavljeni najkasnije 2 sata pošto su ulovljeni. Fric ih čisti, soli, maže rastopljenim buterom, te ih umotava u listove žalfije, peče i poslužuje sa kačamakom i parmezanom. To se u mome domu dobro zna. Znam. Ali šta je toliko strašno za ime sveta što je Fric hteo da te obraduje malim eksperimentom? Malim eksperimentom, dragi Arči, možda je za tvoje čulo ukusa prisustvo šafrana mali eksperiment, ali ja ne dozvoljavam iznenađenja kada je reč o jednom od mojih najdražih jela. Da, fina nepca Nera Wolfa neće da rizikuju. Naravno, osim toga nije me pitao, što je nedopustivo. A tvoje ponašanje je dopustivo. Odgurnuti tanjir i tražiti kajganu od 4 jajeta sa parčetom dvopeka. Fric to nije zaslužio. Da budem iskren, mislio sam da ćeš me podržati. I da se odreknem takve gozbe. Ja ću otvoriti. Ne verujem da je najbolji kuvar u Njujorku sada raspoložen da ti bude vratar. Dobro večer. Žao mi je, momče, pogrešio si. Ne bih rekao, vi ste Archie Goodwin. Da, pa? Moram da razgovaram sa Nerom Wolfom. A ti si? Pete. I još? Drossos. Pete Drossos. Hoćemo li ovako da stojimo ceo dan? Imam slučaj za gospodina Nera Wolfa. I da znate, mislim da su u pitanju minuti. Stvarno? A zašto nisi onda otišao u policiju? Ma panduri su bez veze. Došao sam ovamo jer gospodin Wolf misle o njima isto što i mi, klinci iz kraja. Nera Wolf ih uvek povuče za nos. Kakav je to slučaj? To ću njemu da kažem. Znači, hoćeš pravo kod gazde. Ajde da vidimo šta će reći. Evo, Pit, slavni Nero Wolf glavom i bradom. Arči, ne dozvoljavam da me ometaju dok jedem. Znam, ali ovo i nije bilo jelo. Ili su možda jaja za tebe obrok. Svejedno, ovo ovde je gospodin Pete Drossos i želi tvoj savet. Hteo sam da mu kažem da si zauzet, ali setio sam se kako si se naljutio na Frica jer se nije posavetovao sa tobom, pa nisam želeo da se naljutiš i na Pita, mladog gospodina iz susedstva. Dobro, Arči, dobro. Sedite, gospodine Drossos. Arči će uzeti beležnicu da zapiše naš razgovor, zbog čega će, nažalost, propustiti takmičenje u bilijaru. Znate šta, neka on beleži, ali ja ću ipak da pripaznim šta priča. Ovo su možda važne stvari. Možeš da budeš miran, sve ostaje među nama. Posluži se kolačima. Hvala. Ma znao sam ja da ste vi drugačiji od ostalih detektiva i ne volite pandure. Sve ću da vam kažem. Koliko je sati? 10 do 7. Znam koliko je važno vreme u ovakvim slučajevima. Pa sam odmah pogledao kod Sajđije u izlogu i bilo je 15 do 6. Ja perem šofer šajdne na ćošku, tu kod semafora. Tamo sam prišao tom sivom Cadillacu iz 52. kad sam za volanom video ženu koja mi je usnama ovako davala znak. Bez glasa, razumete. Rekla je, zovi policajca. A pored nje je sedeo muškarac sa pištoljem. Video si oružje? Nisam, ali sigurno nije držao sladoled. Da, verovatno. Možeš li da ih opišeš, tog muškarca i ženu? Svakako. Muškarac je izgledao kao lovan, žena isto. Možda nije starija od moje majke, ali to je teško reći. Najvažnije je, ta žena je imala ogrebotinu na levom obrazu i minđuše sa velikim paucima, ispruženih nogu. Čisto zlato, bar je tako izgledalo. Razumete? Imam i broj automobila. Connecticut DS 9432. Pa,
Šta kažete? Je li imamo slučaj? Koliko ti je godina, Pit? 12. Što pitate? Razgovarate sa mnom jer sam dete, zar ne? Ne. Razgovaramo zato što možda imaš slučaj i nadaš se mogućoj nagradi ako je reč o ubistvu ili otmici. Pit, na koliku nagradu računaš? Pa jedno $50 bi bilo realno. Delimo 50-50. Aha, ali mi u stvari nemamo slučaj. Niko me nije angažovao kao ni tebe. Besmisleno je nešto raditi ako to niko ne traži. Onda ja tražim to od vas. Ja ću da vas angažujem. Imam $4.30. Malo za vas. Ali neka to bude za početak. Posle ćemo da delimo nagradu. Je li u redu? Šta kažete? Vidiš, Pit, u mom poslu su najvažnija 2 pravila. Prvo, ne smeš uzeti honorar koji ne misliš da si zaradio. Drugo, moraš uzeti onaj za koji znaš da ga jesi zaradio. Tvoje platežne mogućnosti su skromne, ali pošto te je preporučio moj dragi i nezamenljivi saradnik Archie Goodwin, koji je sve ovo uredno zabeležio, ja ću prihvatiti posao. Svrati kroz nekoliko dana pa ću te obavestiti o toku istrage. Dobro. Hvala, gospodine Wolf, i doviđenja. Doviđenja, mali moj. Zanimljiv dečko. Slušaj, Archie, pozovi inspektora Kramera i reci mu da proveri ta kola, jer sumnjamo da je vozač načinio prekršaj. Toliko. A da, posle za kaznu prekucaj zapisnik razgovora. Kasnije. Još imam vremena da stignem na bilijar. Žao mi je što ste me čekali, inspektore Kramer, ali kao što znate, vreme između 4 i 6 popodne posvećeno je mojim orhidejama. Šta ste imali da mi kažete? Juče ste me obavestili o Cadillacu sa registracijom DS 9432. Zbog čega? Imali smo malu, neproverenu informaciju. Nešto ste otkrili? Pre 2 sata, na uglu, nedaleko od vaše kuće, vozač tamno-sivog Cadillaca pregazio je jednog dečaka i pobegao, bez traga. 2 svedoka su zapamtila broj i zapisala. Pogodite koji? Moj Bože. Kako se zvao nastradali dečak? Kakve to veze ima? Pa ne znam, samo pitam. Drosos. Pit Drosos. Šta je bilo? Poznavali ste ga? Inspektore Kramer, Pit nas je juče posetio i ispričao priču o kolima u kojima su bili žena za volanom i suvozač sa pištoljem. Tražila je pomoć od dečaka. A Nero Wolf i Archie Goodwin nisu našli za shodno da nas obaveste. A šta biste vi hteli? Dečko je mogao sve da izmisli, pištolj nije video. Uostalom, dali smo vam broj tablica. Ukradenih pre 2 meseca u Hartfordu. Inače, jedan od svedoka je opisao vozača kao čoveka u smeđem modelu sa šeširom nabijenim do očiju. Šta vam je klinac rekao o suvozaču? Skoro ništa. Želim vam sreću, Kramer. Strašno. Pa taj dečak je juče jeo za mojim stolom. Da u tome i jeste najveća nevolja. Ko se usuđuje da pregazi dečaka koji je jeo za vašim stolom? Archie, onaj dečakov novac, pošalji ga njegovoj majci. Pošalji ga ti. Šta je sa tvojom krasnom pričom o honoraru? Dobro. Neće biti dovoljno, ali doplatit ću razliku. Zovi Times i daj sledeći oglas. Žena sa naušnicama u obliku pauka i brazgotinom na levom obrazu, koja je u utorak vozeći automobil rekla dečaku na raskrsnici 35. ulice i 9. avenije da pozove policajca, neka se javi Neru Wolfu na adresu u telefonskom imeniku. Pitov novac ćemo potrošiti na Pita. Alo? Dobro, kakvu igru igrate, Wolf? Šta znači vaš oglas? Potragu za ubicom, inspektore, šta drugo? Dokle ste vi stigli? Pronašli smo vozilo ispod mosta. Ispod njega je bilo telo izvesnog Matthewa Bircha. Jeste li ikada čuli za njega? Nikada. A da li je trebalo? Nikakve koristi od vas, Wolf. Doviđenja. Nero, imamo gošću koja se javila na oglas. Gospođa? Za sada nije važno. Dozvolite da ja to procenim. Možda, kasnije. Vidite, želela bih da dođem do dečaka kog sam zamolila da pozove policajca. Vaše su usluge skupe, znam.
Izvolite ček na $500. Arči, pogledaj ogrebotinu na gospođinom levom obrazu. Kakav je to način? Veoma plitka. Načinjena iglom ili makazicama danas ili juče. Zanimljivo, gospođo, grebete svoje lice, nudite $500 i sve to navodno zbog dečaka kog niste ni vidjeli, jer prekjuče niste ni bili u tim kolima. Mada čini mi se da su minđuše prave. Jesu. I tačno je da nisam bila ja u kolima. Htjela sam da saznam nešto od dečaka, ali sam znala da me ne biste uputili na njega ako ne bih u potpunosti odgovarala opisu iz novina. Ja sam Laura Fromm, udovica Damona Fromma. Čekajte. Mislite na Damona Fromma, milionera? Da. Oh. Muž mi je ostavio ogromno bogatstvo, nekretnine u Njujorku, ložu u operi, mesto u upravnim odborima 30 humanitarnih fondacija. $500 za mene ne znači ništa, a dečaku bi mogli biti baš onako značajni. Ne više, gospođo, ne više. Arči, pokaži gospođi novine sa pitovom čituljom. Kako to mislite? Ali kako? Pregazila ga kola? Slučajno? Ne. Nekoga je tražio, baš kao što ga sada vi tražite. Kola su ista ona u kojima ste navodno prekjuče bili vi. Gospode Bože, bile su mi potrebne informacije, a ne smrt deteta. Kakve informacije, gospođo? Recimo, ko je bila žena sa vašim minđušama za volanom automobila? Između ostalog i to, ali polako, gospodine Wolf. Verujem da će mi biti potrebna vaša stručna pomoć. Vi ste u tome svakako mnogo bolji od mene. Slažete li se sa avansom od $10.000 za vaše usluge? Nemojte me, molim vas, ništa više pitati. Do sutra. Tek kad obavim nekoliko razgovora, bit ću spremna da vas uputim u svoje, nazovimo ih tako, sumnje i probleme. Ček ostavljam vama, ako se slažete. Kao i vi, razmislit ću o tome do sutra, gospođo. Doviđenja. Umalo da zaboravim. Arči može da dostavi onih $500 dečakovoj majci ako ste još uvek zainteresovani. Naravno, gospodine Wolf. Doviđenja. Doviđenja, gospođo. Ova mlada gospođa, teška između 20 i $25 miliona. Vidjet ću šta još možemo da nađemo o njoj do sutra. Ali, Arči, ne pre nego što vidimo šta nam je Fritz spremio za ručak. Nero, slušaj šta sam našao. Matthew Birch je bio specijalni agent službe za useljenje i dodelu državljanstva sa ženom, 3 dece i 20 godina radnog staža. Arči, izvoli sedi i pozdravi inspektora Kramera. Inspektore, nisam vas video, kako ste? Loše, Gudvine, loše. Rano jutros pronašli smo telo Lore Fromm. Bila je pregažena, kao i još neki koji su imali veze sa vama. Inspektora Arči zanima šta je gospođa Fromm radila kod nas juče popodne. Što inspektor zna jer drži našu kuću pod prismotrom. Samo u interesu istrage. Ako se setim, inspektore, obavestit ću vas, ne brinite. A telefonirao nam je i njen advokat, mladi gospodin Denis Horan. Hteo je da mu vratimo ček na $10.000. Zakasnio je. Juče sam ga položio u banku. Horan tvrdi da sa smrću njegove klijentkinje prestaju i razlozi našeg angažmana. Ma kakvi oni bili? Kako ste rekli, Horan, potpuno je u pravu. Da? Osim toga, mešate se u naš posao. Izvinite, gospodine inspektore, ne slažem se sa vama. Ja sam dobio honorar, bilo to 10.000 ili samo $4.30. Posao je posao, jeli? Uostalom, zašto se brinete? Naše je da pronađemo ubicu. Vaše je samo da ga uhapsite. Nadam se da znate šta radite, Wolf. Ako nam se nađete na putu. Inspektore, po Bogu, vi valjda znate da ja ne napuštam kuću zbog posla. Onda neka se to odnosi na Gudvina. Doviđenja. Doviđenja, inspektore. U utorak dečak, u petak ta žena. Ne želim da mi se kuća pretvori u čekaonicu za mrtvačnicu. 3 pregaženih, od kojih 2
istim kolima. A još kada bismo znali kakve veze sa svim tim ima Matthew Birch. Da, između ostalog. U mnoge stvari treba da rasvetlimo. Posljednje sate Lore Fromm, njene bliske saradnike i njihove moguće motive. Archie, mislim da nam je najvažniji odgovor na pitanje ko je bila žena sa zlatnim paucima. Mislila sam da su pripreme za pogreb gotove. Trebalo je da orhideje ostavite u predsoblju. Zašto se smešite, molim vas? Vi ste gospođica Esti? Jean Esti, zar ne? Da, ja sam. Kakve to veze ima sa vašim orhidejama, molim vas? One su poslužile kao izgovor da bih došao do vas. Verovatno ste se zato i obukli kao pogrebnik. Što vi, pretpostavljam, niste. Nipošto. Novinar, znači. Izađite napolje, molim vas. Grešite, gospođice Esti. Moje ime je Archie Goodwin. Maskarada je bila najlakši način da se sretnem sa vama i razjasnim nekoliko pojedinosti u vezi sa posljednjim časovima gospođe Fromm. Aha. Archie Goodwin. Kao Archie Goodwin, saradnik čuvenog Nera Wolfa, detektiva teškog 150 kilograma, koji gaji orhideje i nikad ne napušta svoju kuću. Poslom, gospođice, ne napušta kuću poslom. To za njega obavljam ja. Zato ste ovdje. Baš kao što me je upozorio inspektor Kramer. A gospođice Esti, s obzirom na upozorenje, da li ćete mi odgovoriti na nekoliko pitanja koja se tiču posljednjih 12 sati, gospođe Fromm? Pošto vas je posjetila i dala vam ček na $10.000. Vi znate za ček? Naravno da znam. Ja sam uostalom bila njena lična sekretarica. Dakle, posle posjete vašem poslodavcu, Lora je otišla na zakazani ručak sa Angelom Wright, glavnom sekretaricom Asadipa. Asadipa? Da. Asadip je organizacija za pomoć nezbrinutima, no o tome će vas obavestiti gospođica Wright, pošto je prvo Asadip bio njen posao, a drugo ne sumnjam da ćete i nju posjetiti. Svakako, da. Ali vratimo se Lori Fromm. Posle ručka otišle su u prostorije Asadipa gdje je Lora potpisala neke ugovore i obavila nekoliko telefonskih razgovora, onda je došla kući gdje smo zajedno pregledale neka dokumenta. Posle toga se povukla u svoju sobu da bi se u 6:30 uveče uputila na zakazanu večeru kod gospodina i gospođe Horan, Denisa i Claire. Tamo je trebalo da budu još Angela Wright, Paul Kafner, stručnjak za odnose sa javnošću, i Vincent Lipscomb, izdavač časopisa. No? Znam još to da se društvo razišlo malo posle 11 sati, da je Lora sela u svoj kabriolet i da je sutra u 5 ujutru nađena mrtva. Da li ste možda vidjeli njene naušnice u obliku zlatnih paukova? Ne sjećam se. Hvala vam, gospođice Esti. Recite mi samo još jednu stvar. Da li ste nekada čuli za izvesnog Matthewa Bircha? Birch? Ne, nikada. Vidite, policija me nije za njega pitala. Rekli su mi da ih obavestim o našem eventualnom razgovoru ako iskrsne nešto što su oni propustili da pitaju. Pa, hoćete li? Ne verujem. Slučajno mislim da je Nero Wolf sposobniji od celokupne njujorške policije. Od ubistva je prošlo već 60 sati, a ubici ni traga ni glasa. Potrudit ćemo se, gospođice Esti. Hvala vam i doviđenja. Gospodine Goodwin, recite mi, molim vas, kako treba da shvatim vašu posjetu? Kao deo istrage ili kao ucenu? Zašto postavljate takvo pitanje, gospođice Wright? Reč je o istrazi. Drago mi je što ste tako odgovorili. Pošto sam iz vašeg poziva stekla utisak da hoćete da me ucenjujete nekakvim prljavim vešom u vezi sa plemenitim aktivnostima omiljene humanitarne organizacije naše drage Lore Fromm. Asadip je uvek, i pored 30-ak drugih fondacija kojima je bila posvetila svoju nesebičnu pažnju i ljubav, zauzimao posebno mesto u njenom srcu. Nije to bilo puko nastavljanje želje njenog pokojnog muža, već svest o cilju kome je težio Damon Fromm.
Pomoći useljenicima da nađu svoje mesto u novom svetu, baš kao što je njemu bila pružena pomoć. Stoga mi se ni najmanje ne sviđaju bilo kakve insinuacije, gospodine Goodwin, dolazile one od policije ili od vašeg slavnog poslodavca. Apsolutno ste u pravu. Nego, da li je na večeri Laura nosila zlatne naušnice u obliku paukova? Molim? Kako vi skačete sa teme na temu. Naravno da je nosila. Kupila ih je pre 3 nedelje, unikatni primjerci iz Italije, i želela je da ih nosi pre nego što druge dame iz visokog društva masovno krenu njenim stopama. Laura From je bila dobrotvor, ali je bila i veoma svesna svog položaja u društvu. Znači, ni vama ni njoj nisu bile poznate neke nepravilnosti u radu Asadipa. I još nešto. Da li ste nekada čuli za Matthewa Bircha? Biću veoma ljubazna prema vama, reći ću vam da nam nisu bile poznate nikakve pojedinosti takvog karaktera i zamolit ću vas da napustite prostorije. Hvala vam najljepše na pomoći, gospođice Wright. Tako, dakle, da li si posjetio i advokata Denisa Horana? Rečeno mi je da nije kod kuće. Čudno. Opet je zvao telefonom i tvrdio da sam lopov ako ne vratim famoznih $10.000. Kramer me uopšte nije zvao. Verovatno tapkaju u mestu i čekaju da im sami damo neke informacije, što mi naravno nećemo učiniti. Ne posle onog nikakve koristi od vas, Wolf. Uvreda je uvreda. Nego, Archie, pre nego što probamo Fritzov turne do Rossini, telefoniraj Oriju i reci mu da se stvori ovde za 2 sata. Krenut ćemo u širu akciju na terenu. Misliš Ori i ja? Archie, dragi, razume se. Imao sam troškove, gospodine Wolf. O? Birch je, sudeći po telefonskim računima, ovog meseca čak 8 puta zvao Lauru From. Ori, ne brini, sve će biti odmah refundirano. Da, ali što pre to bolje. Ako poginem na zadatku da imam šta da ostavim deci. O, kakva patetičnost. O, ko to kaže? Gospodine Wolf, imali smo 3 mrtvih u 7 dana. I to ženu i dete. Kogod bio ubica, taj se ne šali. Nego, ja sam ovako mislio. Da krenem u potragu za Zlatarom u kojoj su kupljeni ti zlatni pauci. Već sam proverio telefonom. Zaista je reč o unikatnom paru, barem u Njujorku. Nego, Ori, plan za tebe je sledeći. Slušaj, Leopolde, jesi li ti nekada bio u Cincinnatiju? Kako to mislite, gospodine Lips? Pa došao sam u Ameriku pre 2 meseca. Kad sam mogao da stignem u Cincinnati? Svejedno, treba da odeš tamo. Moćan grad. Da, hoću. Samo kad budem imao papire. Hoćemo li dugo čekati u ovoj garaži? Otkud znam. Budi strpljiv, ako si 2 godine čekao da te žena izvuče iz Poljske, možeš još pola sata. Da, moja žena je ovamo stigla pre 2 godine i 2 godine se moja žena petlja sa tim gadom Birchom. Zavlače me za te papire od kad sam došao. Ne mogu više da čekam. Ako si toliko čekao, možeš još malo. I onako ne moraš kao drugi da učiš engleski, vidim, baš dobro govoriš. A to? Bio sam nastavnik u gimnaziji. Da. Hoće li skoro taj Birchov advokat za nezbrinute? Hoću papire i hoću da prebijem tu vucibatinu. Polako, sve u svoje vreme. Ovo je naš čovjek. Dobro večer. Vi ste Leopold Heim. Jeste, gospodine Horan. To vam je Leopold Heim glavom i bradom. Vrašku sreću ima naš prijatelj Leopold što je naleteo na mene kod Rudija. Zbilja, gospodine Heim. Kako to da tako sresno naletite baš na prave ljude? Nije li to malo čudno? Pa, red je da jednom i mene potera sreća. Taj Birch oteo mi ženu, zavlači me za papire. Razbit ću mu njušku. Malo ste zakasnili. Birch vam više neće praviti probleme. Mada, moram da priznam, nikad nisam mogao da ga zamislim kao zanosnog ljubavnika. Ne bih ni ja vas mogao da zamislim kao poštenog advokata Lore From, gospodine Horan. Ruke gore, gospodo. Ori, uzmi im oružje i povedi ih do kola. Tako je. Nero, Wolf nas čeka.
O, inspektore Kramer, hvala vam što ste došli. Nadam se da nije bilo uzalud. Teško, s obzirom da ćete odavde otići sa ubicom Lore From, Pita Drossosa i Matthewa Bircha. Doveli ste žene policajce? I njih i još 4 kolega. Bravo. Svi su zajedno sa gostima u kabinetu. Čekaju te. Horan je u mojoj sobi, a onog magarca Lipsa čuva Fric u kuhinji. Sam? I 3 detektiva obrađuju ga. Tvrdi kako će ga Horan braniti. Sjajno, sjajno. Počet ćemo sa zaključkom. Inspektore, dovedite obojicu u moj kabinet. Vreme je da završimo sa ovom čudnom bandom. Dobro veče, dame i gospodo. Sedite. Ja sam, kao što znate, Nero Wolf i večeras ću, barem onima koji nisu upoznati, predstaviti ubice gospođe koja vas sve povezuje, Lore From. Jedini među vama koga ne poznajete jeste gospodin Lawrence Igen, zvani Lips. Lips, poznajete li vi nekog od ovde prisutnih? Pa, znam svog advokata, gospodina Horana. Pardon, mislim da je reč o još jednoj zabuni. U ovom žalosnom nizu zabuna koji nas drži ovde mimo svakog razumnog opravdanja. Ali vi ste Lipsov advokat? Pa ne bih rekao. Molim? Problem je u tome što ja gospodina uopšte ne poznajem. I ako ćete staviti reč jednog, ja ne znam koga protiv reči jednog člana advokatske komore države New York. Čiji je telefon na poslu 3414157 kod kuće 86307222 koji vozi crni Chrysler, stanuje u Gramercy Parku broj 41 sa kancelarijom na 5. Avenue 18. Ako padnem ja, padaš i ti, Horan. Inspektor Kramer će tužiocu skrenuti pažnju na tvoju dobrovoljnu saradnju, ako budeš sarađivao. Ako budem? Nego šta ću? Horan je preko Asadipa uzimao 50% od pomoći koju su dobijali useljenici. Useljenike sa greškom u papirima dostavljao mu je Matthew Birch, pa ih je ovaj ovde gospodin advokat ucenjivao. Ja, ljudi moji, mislim da se ovo zove saradnja, a valjda i vi tako mislite. Pa, uložio si trud, nema šta. Ali kakve veze sa tim ima smrt Lore From? Pokušat ću da vam demonstriram rešenje. Preuzet ću ulogu ubice. Poći ću od pretpostavke da sam žena koja se nalazila u kolima sa Matthewom Birchom, koja je nosila zlatne naušnice u obliku paukova. Bila sam dovoljno bliska gospođi From da bih mogla neopaženo da pozajmim unikatni par minđuša sa kojima me je video i potom opisao mali Pit Drossos. Birch je tog dana bio jako ljut na mene, terao me je da vozim pod pretnjom pištoljem, ogrebao me po licu, odvukao na pusto mesto gde sam mu iznenada razbila glavu tupim predmetom, izbacila telo iz vozila, pregazila ga i pobegla. Ali ubrzo se pojavljuje oglas koji mojoj poslodavki skreće pažnju na njen jedinstven zlatni nakit. Jedino me može prepoznati mališan koga sam nepromišljeno pozvala u pomoć. Kupujem muško odelo, sedam u kola i ubijam ga usred belog dana, ostavivši za sobom samo opis muškarca u smeđem odelu za volanom. Lora From je sumnjala da se nešto dešava u njenoj blizini, jer samo tako su se u ovoj priči mogli pojaviti zlatni pauci. Oblači se shodno opisu u oglasu, pravi sebi čak i brazgotinu, priznaje maskaradu, plaća našu istragu i odlazi kući da proveri svoje sumnje pre no što preduzme ozbiljnije korake. Posle večere seda u kola, ne sluteći da se na zadnjem sedištu krije ubica koji će je ubiti kao i Birča, ošamutiti i potom pregaziti. Smela pretpostavka. Smela, kao i ovaj gnusni zločin, gospođo, koji je mogao počiniti samo neko ko nije bio na večeri sa vama. Džinesti. Ona je mogla neprimećeno uzeti minđuše prvog dana, naručiti smeđe muško odelo drugog dana, o čemu imam potvrdu od krojača, i konačno sakriti se u kolima dok su drugi bili na večeri. Priznajem da sam odelo i minđuše dala Horanovoj ženi. Ti si luda! Ostavi moju ženu na miru. Inspektore, moja žena nema veze s tim. Ona ne zna ništa o tome. Džin i ja smo isplanirali operaciju sa Birčem. On je postao pohlepan i Džin ga je ubila. Da! Posle smo morali da učutkamo i sirotu gospođu From.
Jedino nemam veze sa ubistvom deteta. Goran, izdajico! Nadam se da ćete spržiti premene, kučko! Inspektore Kramer, odvedite ove kreature iz mog doma. Ostalima se izvinjavam na uznemiravanju. Nadam se da vam je bilo jasno da je vaše prisustvo bilo više nego poželjno. Momci, stavite im lisice i vodite ih kod tužioca. Gospodine Wolf, moram da znam kako ste posumnjali na mene. Da, to bih i ja voleo da znam. Archie, reci im ti. Prosto. Jean Esti je bila jedina koja je rekla da se ubistvo desilo pre 60 sati. Ostalo je bilo jednostavno. A mi sad idemo na večeru. Archie, Fritz je rešio da nam spremi iznenađenje. Sa mojim dopuštenjem, naravno. Radio Teatar. Uloge su tumačili Vladan Živković, Milan Mihajlović, Miodrag Milovanov, Jadranka Selec, Ljiljana Blagojević, Lidija Pletl, Dubravko Jovanović, Dejan Paroški, Borivoje Kandić i Stefan Buzurović.